U potrazi za boljim životom, Snežana i Milan iz Niša pokušali su da žive u prestonici i izdržali samo 5 dana. U kotežu ne postoji ni jedna mesara, tako da preživim tamo. Maštali su o kući na kraju sela. Zahvaljujući timu serijala Novi početak, san se ostvario. Mladi bračni par je podstanarsku teskobu zamenio seoskim prostranstvom i sopstvenim domom. Novi početak, petak u 21 na Prvom.